jedne drugim ne svane. Tako sve što Jevra imala, hvalaju, sve Jove ostavilo. Sam jedna muka mog Jovu pretiskala. Svud po varoši pričali i ova drvo bez prutljike. More, ne dam ja s takoga čoveka neki da tera komediju. Znam ja, još sam ja mlada, mogu ja još da rodim. I sad trudila se ja malo oko njega. Ono što mi ženske znamo. A mali išla kod ubi baba u Laškoj Male. Da mi vraća. Mora sve čovek da proba. Kad muka na tebe, šta ćeš? Sad kuj zna, kuj za to zasluži. Niko to ne zna. Ali da vidiš, kad iziđe godina, rodi mi se sin. Dragoljub. Lele, kad to vide moj Jova, onda poludi. Otrča u varoš, nema ga celu noć. Teško me. Šta da radim sad? Kad, na jedan put, bande, znam ja kuj vodu. Oj, Jova. Nega, košulja razdrljena, odcepana, landarao onaj snage, a on povesneo i smeje se i plače. Kad iziđe godina, sunce ne i opet pogleda u naše kuće i opet zaključa. I opet muškar, opa! E sad neki nek kaže i ova drvo bez prutljike. Pogledao i ova mogu te bandaše. I kafane. Koliko puta ja ga čekam celu noć, a njega nema. Ja stavim decu da spavaju. Sednem u kujnu pored prozora i čekam. Sve gledam one zvezde, one trepere zapavljene se. Slušam moju dečicu kako spavaju, sve mi nešto toplo oko srca. Jedino san na oko neće. Sve čekam kad će da zazveči onak korak. Onak korak što ga među iljade poznaje. A vas da ga nema. Kad na jedan put. Gde se pošla vino? Ko veli, jel imaš ti decu? I kako nema, pa i ne ispavaju. Pa što i ti ne spavaš? Pa rekao večeru da ti iznesem. Kakvu večeru? Ako mangu celu noć po kafana da ide sad, nek uzne sam pa neki je. Pa jes to bi ja rekao, ti sve. Da hi bio moj lor. A drugo nešto meni u okokljuci.